знам да сте дали све од себе. Али предпостављам да грифони не могу да добију обележја. Можда, можда ја и немам сврху у животу. Сачекај мало. Сви смо размишљали шта је твоја сврха у животу. Dok se nismo setili kako si ti, svaki put kada smo radili nešto novo, stala i pomagala svima oko sebe. Čak i nama. Kako si se osjećala kad si stavila to lažno obeležje, a nas tri smo mislile da smo ti zapravo pomogle? Pa, bilo mi je drago što se osjećate bolje. Pa možda bi trebalo da pomažeš svima. To bi mogla da bude tvoja svrha u životu. Ali ja pomažem svima jer mi prija. Nemoguće je da to ima veze sa onim čime treba da se bavim u životu, jel tako? Gabi, tvoja svrha u životu ne mora da ima veze sa nečim što ti ide dobro. To je nešto što osjećaš dok nešto radiš, unutar sebe. A izgleda da je tvoja sudbina ista kao i naša. Da pomažeš drugima i ne treba ti slatko obeleže da bi se time bavila. A pošto smo svi mi crusadersi, ipak smo ti napravile obeleži. Pogledaj! Tvoje slatko obeleže! Napravili smo ga da bismo obeležile trenutak kada smo shvatile šta je tvoja svrha. Ali izgledaju baš kao vaša. Ne mislite valjda da... Naravno da mislimo. Ti si sada jedna od nas. Gabi, od danas si ti... Prvi grifonski član našeg kluba Crusadersa. Možda ne možeš da imaš slatko obeležje, ali nesebično si posvetila svoj život pomaganju svima drugima. Zbog toga si danas postala jedna od Crusadersa. Sjajno! Dobila sam slatko obeležje! Sa tih mi jabuka! Stvarno si ga zaslužila! A i mi smo! Skutalu, ti si neverovatna! Iako nam se činilo da nema izlaza, pronašla si način da pomogneš Gabi. Naravno, a mi se i bavimo pomaganjem. O, tako sam vam zahvalna! Sada ću da se vratim kući i da ću sve od sebe, da sve u Gryffindoru naučim vrednostima Crusadersa. O, obećavam! Obećavaš nam još nešto, jel da? Vratit ćeš se brzo! Ipak, sada si naš Crusader. Crusader si zauvek! Crusader si zauvek!